Danas, ljudi moji, moja mama je ponovo tu i danas je, ljudi moji, 8. mart, tako da vama srećan ti 8. mart. I imam specijalan poklon za moju mamu što se tiče 8. marta. Koja žena ne bi voljela drugo dete? Da, danas ću ja mojoj mami, ne, danas će moja mama da iskusi kako je to biti trudnica, ali ne u pravom životu, nego virtualna trudnica. Danas moja mama postaje trudna u Robloxu. Imaćeš stomak, puknuće ti vodenjak i iz tebe će izaći virtualna beba, moj brat ili sestra, razumeš? Tako da, ljudi moji, lajkujte ovaj video, ovo je specijalan poklon za moju mamu 8. marta, nadam se ti se sviđa poklon. Grozno. Grozno. Nadam se ti se sviđa poklon, a mi krećemo ovak da vidimo šta će se sve desiti u ovom videu. Gde nađe to dete? Da. E, ljudi moji, mi se nalazimo u privatnom serveru, ali uskoro ćemo otići u pravu bolnicu zato što trebamo da nađemo doktora, ja nisam doktor za porađanje. E, znači, eno je, moja mama i dalje je bejken kao ovo, ono, nisam na njenom, nije na glavnom profilu zato što mrzim je da tražim ozinku, ali nebitno. Tako da, mama, kao što vidiš trenutno, ti nisi trudna, imaš ravan stomak. Kao i u pravom životu. E, ali mama, trebaš da klikneš na ikonicu smajlića. I sada, mama, tu imaš različite opcije. Ti trebaš da klikneš na opciju 1, 2, 3, na četvrtu, ljudi, opciju. Tako je, e. Ne, samo klikni opet. Ako bolje zoomiraš u svoj ekran, možeš vidjeti da si ti trenutno, mama, trudna i imaš bebu u stomaku. Jo, mama, pala si! Oh my god, šta si uradila? Vidi, pala je, mama, što si pala? Mala sam, pa sam pala, trudna sam, pa sam pala. E, mama, ovako, pošto ti znaš kako je to biti trudnica, kako je biti trudnica? Grozno. Dobro, šta znači grozno? Šta si ti radila dok sam ja bio u stomaku? Šta se dešavalo s tobom? Ništa. Evo, ustala si kao Feniks. E, mama, dobro, hajde, prvo nećemo odmah da se porađaš, zato što ne možeš da zatrudniš odmah da se porađaš, zar ne? Prvo, ono što je najbitnije kod žene jeste da je ne. Znači, prvo što moraš da uradiš jeste da ti pukne vodenjak. Mama! Puko ti vodenjak! Opet si me. E, dobro, mama, sada kad ti puko vodenjak, bukvalno na ulici. Tako. Nećemo, nisi to ti. Moramo u bolnicu. Što? Pa, gotovo. Gotovo. Ma nije gotovo. Drugi put kad ti pukne, onda je gotovo. E, nema drugi put. Ma ima. Ne puca dva puta. Puca. Malo jedi jabukice. Zato što, znate, znaš kako kažu, mamice. Ne može, mora u bolnicu. Ma kakva bolnica, mama, nema bolnice. Ajde, jedi bolni, jedi banan, jabuku malo. Ajde. Evo, tako jedi. Jedi jabukicu, mama, tako jedi. Budi zdrava, znaš kako kažu. Umetnica mora biti zdrava. Tako, e. Dobro, sad idemo u pravi server, zato što moja mama je rekla da ona mora da ide sad odmah na operaciju, to je da je vade bebu. E! A šta bi voljela da bude, žensko ili muško? Da li bi voljela da mi daš batu ili seku? Ništa. Ja bih voljela seku, zato što seke su mnogo slađe, realno. Ne batu, bate su... Dovoljan sam ja, ne treba mi još jedan, tako da ako može seka da bude. Šibuće. E, ljudi moji, sad se nalazimo u public serveru i moja mama je i dalje trudna i spremna za porođaj, jel' tako, mama? Jesi spremna za porođaj? Ajde, mama, prati me, idemo u bolnicu, hospital entrance, ajde, idemo. Idemo ovde, mama, ajde, prati. Mama, gde si, šta ra? Mama, ovamo, mamice. Mama, okreni kameru, ja me vidiš, eno me skačem, ajde, požuri da nas nešto ne zgazi. Ne vidim. Mama, mama, ne tamo, ovde, napred, napred, mama, napred. Oh my god, nisam znao da kad si trudna da izgubiš i pravac, ono kao, ono, osjećaj za pravac. Tako, bravo, mama, ajde, bravo, tako, bravo, to, ajde, ajde, bravo, bravo, ajde, ajde, umožiš. Ja ću na ulicu da se borem. Ajde, mama, možeš ti to, uđi. Mama je ušla u bolnicu. Evo nešto se... Dobro, mama se vačari sa zidovima. E, a čekaj, a ko ti je napravio dete? Kao, to te nisam pitao. Ko je? Nemam pojma. Molim? Idem. Molim. Imaš pojma ko ti je napravio dete? Evo, vidim, ušla sam u zid. Pa da, pa šta radiš? Pa šta radiš sa tim zidom, mama? Skloni se od zida. Tako. Pa lepo ovako. Kontaš? E, okej. Okej, mama, stani. Mama, vidi! Vidi! Vidi, dođi!
Dođi ovde, mama, ovde, vidi, evo me, dođi. Evo me, vidi, evo, dođi. Dođi, vidi. Vidi, mama, neko se ukakio na sred bolnice, vidi. Jesi to ti? Ne. El ti kakiš? Ne. Ne? Pa da, žene, ne kakije. E, mamice, čekaj, moram da ti poklonim nešto, stani. Stani. Bog nas nastala. Ma da, nema veze, zar ne? Čekaj, evo, mama, imam poklon za tebe. Vidi. Ju, vidi, ova se srušila, mama, vidi. Da. Vidi, umrla je. Oh my god, vidi. Digni. Pa kako ja da je dignem? Ne mogu ja da je dignem, nisam ja ove što radi. E, mama, izvoli, ovo je za tebe. Šta? Sveće za 8. mart. Ja. A, jel ti se sviđa? Da. Znači, ne samo što ćeš biti, ne samo što ćeš raditi dete, nego sam ti dao i bukvalno. Joj, vidi, ova je trudna, Rozalija, go! Vidi, ona je trudna. Mm. Vidiš, ali ona će imati ružnu bebu, zato što je ona ružna. Zar ne? Ne. Da, e, ajde da vidimo, brate, ovde nema nijednog doktora, kao trebaju nam doktori. Razumeš, kao da te porode. Da mi ćemo pomoći. Da, ajde ovako, ajde sad ću ja da napišem. Pomoć! Help! Help! Evo donuli krevet. Upomoć, mama mi je trudna, mama mi je trudna, upomoć, ajde, hoće neko da... Ju, mama, vidi, trudnica je pala! Možda će da izgubi bebu, mama, zašto stojiš tu? Ajde da idem. Pa, mama, ti si trudnica, oh my god, znaš šta, ja ću da te poradim, dođi vamo. Ne! Ali ko će da te poradi, vidiš da nema nijednog doktora. Mamice, pa hoće... Pa gdje da idem, vidi. Pa mamice, moramo da čekamo doktora, dođi da vidimo da li ima nekog doktora. A, bukvalno, nešto sam ukućao. Nema doktora, bukvalno nema doktora. Bukvalno, mama ne može se porodi, mama morat će se porodiš prirodnim putem sama. Bukvalno nema doktora, evo te, tu si. Kako se osjećaš, ili osjećaš mučninu u stomaku? Ne. Ej, Alexa! On će da bude doktor. Ko je to? Alexa, jeste vi doktor? Vidiš ovaj iza tebe, ovaj što ima srpsku zastavu, vidiš ovaj. On je, ja mislim, doktor. A šta ćemo da ga pitam? Da! Znači, reći ćemo doktoru, mama mi je trudna i treba da ide na porođaj, bukvalno, za 8. mart. To je poklon. Gdje ti je mama? Evo je. Evo mama. Mama Kings. Malo nije normalna. Gospođo, dođite. Eto, kaže ti doktor da dođite. Ajde mama, dođi. Ajde mama. Joj. A, doktore, možete li da je nosite? Ona kao jadna, nema pojma gde ide. Tako, i sad te doktor nosi. Sad će doktor da te nosi. Sad je to. Ajde mama, vidiš šta si ti u bolnički. Kako se osjećaš, mama, uskoro ćeš biti trudnica. E tako, ajde mama. Gde je trudnica? Ajde, mislim porodilja, ajde. E tako, i sada mama, čekaj ovako. Jo, kukume. Čekaj. E tako, raširen stomak. Tako, ajde. Joj, mamice, vidi, sad ćeš da budeš trudnica. Oh my god, mislim, porodilja. Ili možeš da veruješ? Ne. Oh my god. Odvratno. Oh my god. Moramo da pripremimo sve stvari. Pošto sam kupio diplomu. E, kupio je diplomu. Znaš šta treba da radi, to je to. Odlično. Au! I ja kažem, au, mama, šta misliš, jesi uzbuđena? Au. Jesi uzbuđena? Porodit će te čovek koji je kupio diplomu. Izvadi bebu! Već ti izvadio bebu, mama. Kako? Aj, baš. Lele, meni, mama. Joj, mama, ovo je bilo žestoko. Nije mi dobro. Kako se osjećaš posle porođaja? Nije mi dobro. E, ja sada ne znamo da li je muško ili žensko, tako da šta mi ne nisu... Ne znam, begaj. Nisu nam rekli. Begaj. Pa šta misliš, šta je, valjda ti znaš šta je, imaš osjećaj, ne znam, valjda. Vidi. Pa kako da vidim? Pa da vidi, pokuva, pa vidi. Kako se osjećaš povodom toga što si zatrudnela i što si rodila devoj? Kako ćeš da nazoveš bebu? Pljuvaš me. A? Ne znam. Pa kako ćeš? Milića! Ne. Anastasija! Stormi. Stormi. Klara. Da, pa Stormi ili Klara, kako će se zove? Klara. Klara, okej. Okay. Znači, moja mama je rodila devojčicu i bukvalno se zove, ljudi, moji Klara. Ju, vidi, mama.
ovaj doktor što te porodio ima poremećaj, neki vidi. Da, nije normalan. Ja, da, brate, kako te porodio, dao ti anesteziju i rekao, eto, gotovo. Nije. A zato ću da pobegnem napolje. Da, ajde, ajde, bežimo, ajde, mama, skači, ajde, skači, ideš tamo na vrata, vidiš tamo vrata, beži. Beži. Beži, mama, ajde, beži. Lajkujte video i to je to, ljudi moji, od mene i moje mame. Hvala puno što ste gledali video, vidimo se u sljedećem. Ćao.